Marijana, za tebe imam igru ili ili. Sad jedna vrlo teška igra, te stavimo, ali da vidimo tačno, da osjetimo tvoj senzibilitet, osjećaj za feeling, što bi rekla. Ajde. Dakle, dajem ti dve glumice, ti ćeš mi kažeš koja je po tvojom mišljenju tebi bolja iz nekog razloga. Mislim, tebi bliže. Ok. Može. Hajdemo, režija. Jedna... To baš nezahvalno. Ceca Bojković, Ružica Sol. Pa dobro, odmah se odlučujem za Svetlanu Bojković. Dobro. A treba da, ne treba da obrazložiš. Može ako hoćeš nešto da kažeš, ne bi, mislim, pa može. Ne znam, kad sam bila dosta mlađa, kad sam počela sa tvojim glumom, ljudi su Cecu Bojković pamtili po nekim ulogama, da, gde je bila neka opasna žena, a ja sam to volila da imitiram i na fakultetu i ovako i nekako mi je ostala draga po tome. Kao da sam, mislim, kao da mi je nekako bliska, eto. Pa naravno da u tom slučaju biram nju. Ne. Ne znam, to je... Ne, po ulogama samo, pričamo o ulogama, da. Olivera Marković, Ceca Bojković? Oliveru Marković mnogo volim i mislim da je pretalentovana, ali ja ću opet izaberem Svetlanu Bojković. Dobro, ostajemo u tome i dalje, Ceca Bojković ili Mira Banjac? Evo, identično prepisujem odgovor kao malo pre, Svetlana Bojković. Pa ti pričaš da je on, znači da je čovjek... Naravno, ti Svetlana Bojković, tetka ili... Ne, od prilike. Ok, ajmo dalje. Pa vidiš da se pogodili za bolji život. E, sad ne mogu da se odlučim više. E, sad si došao. E, sad, pa to imaću i za Novicu posle kome bolji košarkaš, pa da im da li će daći da se... Da. Pa, znaš šta? Evo, mislim da je ovom što ne mogu da se odlučim sve jasno i da će odgovor biti čisto, eto, Svetlana Bojković. Dobro, ajmo, da li ima Svetlana konkurenciju? Do kraja. Boga mi, Radmila Savićević. Rasplakaću se. Pa, nažalost, stvarno, to su sve velike glumice koje, nažalost, pola nisu više sa nama. Ali neka bude da ostanem dosledno do kraja, kao i svemu u svom životu. Tako si u životu, jednog dečka si imala ceo život kad si ga uspoznala. Pa da, evo, ne menjam ga. Tako si, jednostavno si taka. To je to, ne provočuješ. Pa šta? Ja kad izaberem. Evo, to je to, svaka čast.